treba nam ograda. Za ogradu nam trebaju štapići. Ne. Tako. A kako se beše pravi? Da. 4. 4. Treba. 11. Pretjerao sam. Ne treba. Ne, to nam malo treba. 2. Može 4. I vratanca da napravim. Vratanca, dobro. Ne znam da li će nam ograde još trebati. Dobro, ajmo sad. U sljedećoj ipak ćemo epizodi da napravimo baštu. Ovo smo i onako dosta teleport napravili. Tako može i epizoda da se zove. Nema. Znao sam da će trebati više. Kad sam znao. Pazi. Ajde. Imamo drveća. Ne, šta mi baguje danas? Jaoj. Vidi koliko štapića ima. Ne, nemoj, molim te. Ne! Mrš! Govno jedno usrano. Što mrzim vas, kripere. Da poludiš. Malo je ružno. Ne, nije. Dobro. To bi bilo to za ovu epizodu. Treba posadimo drveće. Šta je ovo? Sam očuravio ili nemam drveća? Mora da sam očuravio. Nema. Nema. Ja, stvarno sam očuravio, moram da idem kod lekara. Šta je bre s ovim? Zatvori se. Dobro. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Bye. Ne, ipak nastavljamo s ovom epizodom. Napravili smo ogradu, ali sad trebamo i baštu. Sad je to na redu. Šta bi bre ovo? Mrš bro, odakle si ti došao? Ko te je pozvao?
Kad mi preskinuo ovoliko health. Au. Vidim samo me nešto udara. Idem ja. Samo da me ne gurne. Ne! Odakle više? Ili imam baklje? Imam. Sve ću sve da osvetlim. Tu ne možete doći. Da vidimo sada dođeš, bre. Kako sam se štrećnuo. Ajde, idemo pravimo. Odakle da počnemo. Ćemo odavde. Ovo je sasvim dovoljno. Ne moramo tako da može da se priđe. Evo davide. Kako sam ostavio lopatu. Dobro, tu ćemo odmah vodu. Tu ćemo vodu. Mada nije nam ni trebalo ovako veliko. Što mi laguješ tu? Eto. Idem da ubijem broni za čas kripere i klikere. Kripere i da uzmem ono ako ima tamo nešto. Idem brzo da napravim mač. Kako se pravi mač? Ovako da. Dođi. To. Samo da mi ne pukne creeper. To. A nema ni mreže od pauka. Dosta je ovo. Ja. Dobro. Idemo, treba nam kofa. A šteta što nemam dve. Kako ovoliko lago. Dobro. Gledat ćemo što manje da dolazimo. Ćemo tu. I još jedno možda. I onda ćemo odande da uzimamo. Ja, što me nervirao. Znate šta ću morati da prekrijem ovo? Nema veze. Treba će nam toga dosta. Šta uradih? Šta sam mu napravio ovoliko? Jao, zašto toliko laguješ? Ajmo, tako će. Dun,
da, sad znam zašto. Pa video mi se renderuje. Znači, sve se ruši. Sve se ruši, sve se puši. Dobro. Idemo. Nisam ni uzeo. Treba sam prvo sve da sipam, pa onda. I još ovaj. Šta sam ovo uradio? Ne. Moramo što prije baštu da napravimo, pa da napravimo onaj. Ne! Odakle si ti došao? Jaj. Prvi put ovo vidim. Šta je ovo? Ubi me lik. Ne mogu da verujem. Šta mi se sve neće desiti? Odakle on sad došao? To mi nije jasno. Vidi. Ja. Idemo da posadimo nešto. A ne, trebamo da napravimo onaj. Kako se pravi? Nije. Evo ga, jeste. Kako tako ja? Samo još mogu da gazimo poslije. Koliko već ovaj video traje? Znači koliko već snima. I koliko će da traje. Ne bi volao preko 20 minuta pa mi se renderuje 5 sati. To je to. Koji lik, kako je došao, ne mogu. Nije mi još jasno. Kako je prošao kroz teleport? Gdje bude? To seme. To. To se pretvori u seme, tako? Lubenicu i bundevu. Usadit ćemo ovdje. Ovo ovdje. A ovo može jedemo na zemlji. Ja. Ovo ne može kod vode. Šta je s ovim? Ne razumijem. Pa da, ovo mora kod vode. Valjda. Zašto ovo neće se posati?
to. To bi bilo to za ovaj klip, vidimo se.